Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Na poziv Nikole Kneževića, domaćina etno sela Vrhpolje, ekipa emisije Lepše od Pariza nedavno je posetila ovo mesto na obali reke Drine, nadomak Ljubovije. Na teritoriji čitave Srbije, selo Vrhpolje ima najviše registrovanih seoskih turističkih domaćinstava, a složni i udruženi domaćini zajedno će predstaviti turističku ponudu čitavog mesta u današnjem specijalu, koji nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Zato ostanite sa nama i uživajte u minutima koji slede. Selo Vrhpolje nalazi se na obali Drine, udaljeno 8 km od Ljubovije u pravcu prema Bajinoj Bašti. Za one koji dolaze iz Beograda, najkraći put vodi autoputem Miloš Veliki sve do isključenja u Lajkovcu. Zatim dalje smer ka Valjevu, pa u nastavku preko mesta Pecka sve do Ljubovije, gde vas čeka još 8 km u smeru ka Bajinoj Bašti. Našoj ekipi je od Beograda, za razdaljinu od 176 km, bilo potrebno oko 3 sata lagane vožnje. Nikola, beše ima 3 godine kako smo bili kod vas. Vreme leti. Isto smo stajali ovde na vašoj plaži sa kapetanom Vojnovićem i pričali o Drini. A Iskra je tada bila još beba. Pa beba, tako je, beba mala. Opet Drina i opet kod vas zbog sve ove lepote. Šta da vam kažem, sami ste vidjeli kad ste ponovo došli da smo mi za ove 4 godine uspeli da maksimalno ojačamo i ono što je najbitnije, veliki broj ljudi je došao i na obali Drine uradio nove kapacitete i pružio mnogim gostima na uživanje Drinu. I zajedno sa etno selom Vrhpoljem će u budućnosti predstavljati, ja mislim, turizam ne samo Vrhpolja i Ljubovije, nego sam ubeđen da ćemo postati destinacija koja će svakim svojim, da kažem, korakom osvajati turistički svijet ne samo Srbije, nego i okolnih zemalja. I opština Ljubovija će biti u budućnosti bliskoj, jako ponosna na sve nas. A najbolji dokaz za to su složni domaćini seoskih turističkih domaćinstava iz Vrhpolja. Sada ovde okupljeni. Domaćini Vrhpolja, dobar dan vam želim. Nikola, odmah da se pohvalimo. Povod za naš dolazak su i nedavno osvojena priznanja. Tako je, mi smo na zajedničkom našem nastupu Novosadskog sajma uspeli da osvojimo 18 zlatnih medalja time što smo se zajednički svi predstavili. Mislim da budućnost ne samo Ljubovije i Vrhpolja i okoline, nego i cele Srbije jeste jedno zajedničko predstavljanje i ajde da stvaramo nove vrednosti koje će svima biti dobre. Ovo ste lepo rekli i zato je ovde centar svetskog gostoljublja i seoskog turizma. Zapadna Srbija i Drina su jedinstvena blaga sveta. Da napomenemo još da je ovde prisutan samo deo domaćina, a ima vas još. A kad vas vidim ovako skupa i doživim vašu zajedničku energiju, mogu i moram samo da kažem, mnogo ste bre jaki. A
pravi je trenutak i da nazdravimo u to ime. Hoćemo u ružu. Ajmo svi ovako. Ja sam to čekao, ljudi, mislim... Hvala. Osnov da širimo ljubav. Ajmo, ljudi, ajmo. Živeli ljudi. U zdravlje. Na početku da uputimo gledaoce koliki su smeštajni kapaciteti sela Vrhpolje i kakvih sve objekata za odmor ima po stilu. Ja ću vam reći da je meni na ponos i svima ovim ljudima da smo različiti. Imamo vajate koji su apsolutno stari po 100 i kusur godina i prilagođeni savremenom turisti. Imamo savremene objekte kao što je Darijana, Drinski zamak, kao što su apartmani Lane, Lonjin LL. Imamo sigurnih u ovom momentu oko 1000 kreveta koji se izdaju aktivno. Ljudi su legalno prijavljeni u turističkoj organizaciji, u e-turistu. U vreme regate pojavljuje sigurno još, pa možda i troduplo kreveta koji onako prođu, da kažemo, nezapaženi. Prave se dosta objekata koji će već ovo staviti na cifru od 2.500 do 3.000 ležajeva za manje od godinu dana. Mislim da Ljubovija u budućnosti će imati više kreveta nego što grad ima stanovnika da ponudi turistima. Mi u Ljuboviji možemo stvarno da kažemo da smo turistička destinacija. Sad kad smo to saznali, red je da se upoznamo sa predstavnicima seoskih turističkih domaćinstava i čujemo po neku reč o njihovoj ponudi. Ja sam Marko Cvetojević, ja sam ispred seoskog turističkog domaćinstva Lane. Imamo 4 zasebne jedinice. Arhitektura tih kućica je spoj prirodnog, tradicionalnog i modernog. Sve je podređeno uživanju naših gostiju. Imamo kompleks koji se nalazi na 30 ari placa koji je na samoj obali Drine. Imamo bazen koji je isključivo za goste, parking, terasu na Drinu. Svi gosti koji dolaze kod nas su 70% prošli gosti. Kapaciteti su popunjeni tokom cijele sezone. Ja sam Zlatan Tomić, zahvaljujući prijatelju Nikoli Kneževiću, osnovao sam turističko domaćinstvo, Drinsko svitanje u Gornjoj Trešnici. Jedini se bavim turizmom u Gornjoj Trešnici. To već radim 9 godina. Objekat je 10 ležajeva. Ja sam porodičnu kuću pretvorio u etnu kuću sa modernim stilom, u jednu divan objekat gdje se uliva reka Trešnica, gdje je beloglavi sup. Nema odakle ko nije bio i odakle ko nije dolazio. Ja sam Goran Blagojević, kuća za izdavanje LL. To je jedan kompleks od 3 manje vikendice do 15 ležaja, odvojenog sa bazenom. Znači bazen može biti pokriven ako kiša pada u letnjem periodu ili tako. I jedna lepa terasa koja se vrlo brzo može pretvoriti u prostor za žurku. U poslu mi pomaže supruga, porodica. LL apartmani su inače dobili ime po ćerkama Le i Lari. Na dedovini praktično sam napravio tu prvu vikendicu za sebe, pa sam počeo neke prijatelje, pa oni preporuke neke njihove. Kada je to postalo malo, gosti su spavali u šatorima pored, pa sam ja htio da im izađem u susret, pa napravio drugu, pa treću. I tako kako ja više pravim, tako oni više drugara dovode svojih. Ja sam Trifun Jovanović, tu iz sela Vrhpolja. Drinski zamak nalazi se na samoj obali Drine. Posjeduje 6 apartmana i 1 sobu sa kupatlom, 20 ležaja, bazen, tako da prosto je za uživanje jako prijatno. Ja sam Predrag Jovanović, Vila Zelenika. 13 godina radimo već. Mi smo došli među prvima sa Nikolom ovde kad je počeo, ja i moj drug Toma. Sama reč Zelenika, tako se Drina zvala pre, možete da izguglate, da pogledate, zato se zove Vila Zelenika. 6 godina ulaza. Da, 6 apartmana trokrevetnih sa kupatlima, normalno jedan dvokrevetan i već 13 godina radimo. To je veoma dug period, tako da nas nema na bookingu, nema nas. Reklame su od usta do usta i popunjena je sezona cela unapred, tako da gosti se prepisuju, nema šta da pričam. U stvari vi nemate goste, vi imate prijatelje. Da. I lepa saradnja. Drina Vajati Savić, mi smo na samoj obali reke Drine, imamo 3 drvene brvnare, kapacitet je 15 mesta, svaki na svoj
kupatilo, sve što je potrebno odvojeno. Imaju dvokrevetne i trokrevetne i četvorokrevetne, sve su odvojene, zasebne. Ono što je najbitnije je da je na samoj obali Drine i da je tu mir, tišina. Svi smo tu kao jedna velika porodica. Stvarno odmori za nas koji radimo, ne samo teške poslove. Jeste. Ali stvarno imate i posao i zadovoljstvo. Sve nas veže da podelimo sa drugim ljudima lepote. Da. Tomislav Mitrović, Vila Vitezov Mir, odmah se ovde nalazim pored etnog sela. Igrom slučaja, pre dosta godina smo ja i moj drug Peđa došli na Drinu, svratili kod Nikole, tek kada je počinjao i kada smo videli ovaj pogled i ovu lepotu, mi smo rekli nešto ovde mora da uradimo i da ostanemo. Koji vitez je u pitanju? Vitez od Srbije. Sjajno. Pa dobro, ja sam godinama živeo u Francuskoj i tamo radim kao kaskader i na filmovima. I onda sam neku tu svoju prvu grupu koju sam napravio kaskadersku nazvao Vitez, tamo je to imalo nekog smisla i tako da je to prešlo posle na sve druge stvari. A i ovde su vitezovi bili značajni. Naravno. Tako da na kraju, posle svih mojih avantura po svetu, sam se skrasio ovde. Vila posjeduje 5 apartmana, 4 trokrevetna i 1 dvokrevetni. Naravno, svi sa kupatilima, dnevni boravak, kuhinja, letnja kuhinja i ostalo. I jedna od glavnih atrakcija je ja koji se zapalim, pošto mi je specijalnost gorenje tela. Kad dođu gosti, ja se zapalim pa skočim u Drinu. Tako da... Za dobrodošlicu. Ljiljana i Pero Tubić, objekat je Drinska tišina, sam govori o sebi tišina, oko nas nema mnogo ljudi, nema mnogo sveta, očekujemo goste koji baš zahtevaju tišinu i lepotu da gledaju. Ono što je osnovno bilo je da sve u kući bude što prirodnije, da imamo što manje metala, što manje stakla, što manje... Veštačkog. 6 ležajeva, to je brvnara, sve je od drveta, 3 spavaće sobe, kuća je na sprat, opremljena je svim mogućim stvarima koje su vam neophodne u jednom trenutku. Veliki potencijal je terasa sa koje se vidi Drina i tako smo dobili nagradu na Osavskom sajmu za kuću sa najboljim pogledom. Gosti dolaze iz celog sveta, znači imali smo iz Kanade, imali smo iz Nemačke, Ukrajine, Ruse, krivac za sve to je Zlatan. Ja bih mogao da dodam, Pero je moj gost koji je boravio kod mene 4 godine i sad se oni počeli baviti i turizmom. I mnogo mi je drago da je jedan takav veličina čoveka došao u naš kraj. Boga mi, ovde se desila ozbiljna infekcija Drinom. Da, infekcija, da, on je bio moj gost 4 godine. Zapravo epidemija. Na apartmani Darijana. Mi smo novi, što se kaže, u ovom poslu, druga nam je sezona, zahvaljujući mom suprugu Darku koji je, znači, ovdje provodio vreme kao dete, zaljubio se u ovaj kraj i tako smo rešili da odradimo, znači, ovdje apartmane. Imamo kapaciteta 24 ležaja, imamo bazen, znači, u koji smo ugradili i toplotnu pumpu, nekih 38 ari nam je plac sa zelenilom, sa velikim letnjikovcem za druženje, na 20 ari smo smestili i terene za odbojku, basket i za fudbal, tako da gostima bude udobno kod nas i nadam se da će stvarno tako i biti. Mislim da svi se ovde zaljube stvarno u Drinu i u ovaj krajolik gde nema fabrika, nema zgrada i eto, mislim da će stvarno ovo biti jako lepa priča za sve nas i za Srbiju. A ko je Darijana? Darijana su moje 2 ćerke, Darija i Ana, i znači ime je Darijana. Dejana, šta se sve promenilo u etno selu Vrhpolje od kad smo vam prošli put bili u gostima? Pa u odnosu na naše prethodne druženje promenilo se to da su svi vajati u novom ruhu, da su renovirani, dobili su terase, svaka terasa gleda na Drinu. Ostao je i dalje taj autentični etno stil. Nadamo se da ćemo u skorijoj budućnosti smeštajne kapacitete proširiti. A mlada dama je sada glavna za najmlađe turiste. Da, Iskra. Iskra. Ti si zadužena da ugostiš vršnjake. Pa se svi zajedno igrate. Ja imam, evo sad dok smo ovde na okupu, jednu ideju koja mi je onako sinula da mi napravimo jedno udruženje turističko, ali da to udruženje sutra ima snagu da može svojim uticajem da poboljša uslove života kako nama, tako i turistima. Onda, u ime budućeg udruženja, još jednom. Živeli! Ajmo, živeli! Opa! Za Drinu! Za Drinu! I domaćine Vrhpolja. Tako je.
Kod vas je ugostiteljski deo veoma važan deo ponude u kome gosti i tekako uživaju. Šta se nalazi na jelovnicima domaćinstava Vrhpolja? Mi smo poznati Azbukovčani apsolutno po gostoljubivosti. I da sve svoje goste dočekujemo kao slavske goste. Vidjet ćemo na stolovima koji su servirani. Ovde ljudi spremaju ono što je uobičajeno, nekada bilo. Spremamo jela starih naših baka, majki, tetaka ili bilo koga drugog. U stvari mi se vraćamo izvornoj hrani koja je apsolutno bila u tom momentu normalna. Međutim, neka nenormalna vremena su došla gde su ta jela koja su bila normalna sada specijaliteti. Ovi ljudi ovde pored mene su pokušali da sve to otrgnu od zaborava, sve to ponovo vrate na trpezu i sve to sada postane specijalitet. Onda je pravi trenutak da se upoznamo sa današnjom trpezom. Tako je, Marko. Slušaj, to ti sad... Trpeza pored Drine i gastronomska ponuda domaćina Vrhpolja. Velelepno. Gospodo, zaslužili ste aplauz. Na stolu su lokalni recepti koji su deo tradicije ovog kraja. Da čujemo prvo ko je šta pravio, pa potom i da probamo. Evo, Peđa je pravio ovo. Peđa, izvolite. Pa šta da kažem? Šta je to u loncu? Ovo je špikovana glava. Špikovana glava? Jeste. Od čega? Od juneće, juneće špikovana glava. Tu okolo ima još nešto. Ima nogica svinjskih i jezici. Da bude... Većinom nije maslom baš je napravljeno kako treba. Pravio sam u pogačicu i spremao sam moje pihtije. To služite i gostima? I prokuva, naravno. Ovo ja ću predstaviti ovde juneći sač od paunfleka prema naš način ovdje u našem kraju sa našim domaćim krompirom, šararepom, s tim začinima iz našeg kraja. Jedinstveni je u Zazvukovicu. Znamo mi da se da sprema sača, a morate doći ovdje da probate ovaj sač. A okruženje je glavni začin. Sa tim podnevljom. Još nešto mora da obavezno da se proba. Drinski začin. To je pasulj sa suvim rebrima. Jedinstveno ovde. Znači najbolji pasulj koji sam jeo u životu. Skoro. Ovakav hleb se retko nalazi. Samo izvolite. Pogledajte, gledaoci. Još je vrući. A normalno. Kakav ukus. Svaka čast. Maltene samo njega da jedem. Sir, kajmak, ajvar domaći. Mislim, to treba stvarno ovde probati. Znate kako? Kažu i riba kad se upeca na Drini. Ako je preneseš preko proslopa, ako ideš ka Valjevu i dalje, ona nije više tamo ista. Nije, samo je pored Drine, kad se na ovaj način ovde, koji sam i ja upoznala, ispeče, ona je stvarno vrh, da je ja najviše volim drinskog skobalja, isprženog blizu Drine. Na tanjirač. Da, na tanjirač. Peđa, ajde da drhte, Peđa. Evo je. To. Tradicionalan način proizvodnje. Mora negde gore, ali ne znam da ispusti. Peđa, dajte pihticu vamo. Tamo. Evo je. Da procenim da li valja. Možete da igrate sa njima. Može ova manja. Deluje ukusno. Brava. Domaće. Ima. A ovo ćemo da stavimo ovo. Sada ćemo da probamo. Baka mi je to spremala. Ne smem da kažem pre koliko godina, ali vratili ste me u najlepši deo detinjstva. Hvala vam na tome. Hvala. Dok nam se topla jela još dime, da batalimo filozofiranje i uživamo ko ljudi. Prijatno bilo svima. Prijatno. Evo nas ponovo i u Drlačama. Ovoga puta u zaseoku Lokve na istoimenom Vidikovcu. A sa nama u društvu domaćin Tadića Vajata. Dragane, evo nas opet zajedno posle pune 3 godine. Jeste, 3 godine, 2021. Jel' tako? Jeste. I uvek ste dragi gosti. Hvala vam. Zato smo ponovo i došli. A povod je nova atrakcija na vrhovima iznad Drine, od kojih zastaje dah. Pa da je predstavimo.
Baš da, zastaje dah. Nalazimo se u mjestu Drlače, zaseo Klokve. Inače, ovo je jedan od najposjećenijih i najatraktivnijih vidikovaca u našoj zemlji. Urađen je 2021. zahvaljujući Ministarstvu turizma koje je obezbedilo sredstva da se uradi baš jedan atraktivan vidikovac. Kao i put. Kao i put do njega, naravno. Naše mjesto je postalo baš atraktivno i prepoznatljivo po vidikovcu koji je urađen pre 3 godine. Kakva sve čuda pravi kriva Drina oko nas? Jeste, sa vidikovca imamo pogled na Drinsku potkovicu koja se proteže sa naše srpske strane mjesto Drlače i Vrhpolje, a sa prostora Republike Srpske mjesto Orlica i Tegare. Tu je čuvena Drinska potkovica koji se pruže fenomenalan pogled i u letnjim mjesecima jako je atraktivan za posmatranje i ljudi rado dolaze ovdje. Pogledajte i sami kakva je to priroda i baš jedno predivno mjesto za uživanje. Kao poznavac ove moćne reke, recite mi, da li vredi ispravljati krive Drine? Ne vredi. Treba samo uživati u njenoj krivini. Krivini, jeste. Baš odavde koji pogled. I Vrhpolju i ostalim mestima. Gde Vrhpolja i Drlače, Orlice i Tegara, jeste. U blizini je i jedna lepota koja nije dovoljno promovisana, a prošli put smo bili u njenom podnožju. Jeste, bili ste i videli ste kakav je kanjon Trešnice, a odavde ga pogledate sa visine. Jedan od najlepših kanjona u zemlji, prepoznatljiv po staništu Bjelogovog supa, kojem trenutno ima oko 26 parova. Kakva je voda u Trešnjici? Ladna. Koliko stepeni? 12-13 stepeni, to je neki prosek i kad je napolju 4 stepeni, znači ladna da se osveži čovjek i da prošeta i da uživa u samim čarima prirode. Hoćemo da tražimo beloglave supove. Evo, imate ovdje, pogledajte sa durbina, da vidite na stenama kako se oni igraju i to je glavna atrakcija sa durbina kad se vide kako se igraju po stenama i druže se beloglavi supovi. Zato su oni urađeni baš ovdje. Ploviti se mora. Za mirne vode. Uzdravlje. Živeli. Hvala vam za ovo druženje. Za vazda. Dobro nam došli. Nikola, Drinski kraj ima i živu legendu. Tako je, čovjek koji je jedan pravac učinio legendarnim je upravo kapetan Zoran Vojinović i on će malo više o svemu tome vama danas ispričati. Zorane, mnogo mi je drago što se opet srećemo jer ste neverovatan čovek. Vi ste među najzaslužnijima što se gosti stalno vraćaju, a razlog je i Drinska regata. Da li ste svesni toga? Pa pokušavam, ali je suština što su svi ovi dobri ljudi zajedno sa Nikolom pokazali da je suština zajedništvo. A kako se to odjednom desilo? Pa desilo te zato što se mi borimo da Drina bude reka sastavnica. Vi ste u turizam krenuli pre 2 decenije, a na Drinu se tada nije gledalo kao potencijal za ovoliki razvoj kako Vrhpolja, tako i drugih mesta duž njene obale. Kako ste dobro pogodili ovu temu. Pre 24 godine kad sam došao u penziju da istražim šta to sprečava da Drina ide napred i naš turizam. Video sam da niko nije planirao da Drina uopšte turistički bude potencijal, osim u knjigama o Azbukovici, da se gaji šaran u jezerima koji će biti pored Azbukovice, 2-3 hidroelektrane. I to je oteralo ovaj narod sa Drine iz Azbukovice. Greška bila ogromna, narod se povukao u brda, narod je otišao prema Valjevu, Šapcu i Beogradu i izgubili smo preko 30-40 godina ravnomernog razvoja turizma. I šta se dogodilo? Nikola, ja, Zlatan, odlučili smo i rekli mi odlučujemo od nama i mi odlučujemo o našim potencijalima i mi smo rekli i predstavljamo Drinu na ovaj način. Stvorili smo Drinsku regatu, regatu pod zvezdama, Nikola stvorio etno selo, kada niko nije u Srbiji ni pomišljao, onda mi pojedinci vikendice i kažemo ovo je Srbija, ajmo zajedno. Nema zlobe, nema ljubomore, svi zajedno se predstavljamo. Svaka čast. Vreme je da zaplovimo tirkizno-zelenom vodom Drine. Idemo, Nikolina ideja je da zaplovimo i da Drina bude reka sastavnica. Ploviti se mora. Ploviti se mora. Ploviti se mora. Saviću. Ajmo, ajmo! Ploviti se mora. Poj, Drino, vodu pričaj mi. Pamti, pričaj
sunce kad smo padali. Pamti hrabri stroj koji je pugnuo njasine snage. Proterao tuđina sa reke naše drage. Opa, opa, ha, ha! Udri! Noć je mrkla bila. Ajmo da idemo našim brdima i ajmo rekom Drinom od koje svako beži. Jer nekada je bila izreka ide Drini sluti zlu. Da li vi to znate? Ide Drini sluti zlu. To je zbog ustaše što su nekada udarale. I onda mi kažemo, pa čekaj, šta mi možemo da promenimo tu? Došli smo ovde u svoj rodni kraj. Pa možemo da Srbin više ne beži u brda. Da ne sluti zlu. Da ne sluti zlu. To je istorija, a budućnost je... Da vam kažem, pre 24 godine šta je budućnost? Slušam. Jel mogu to da vam kažem? Budućnost ide iz prošlosti. Da, pre 24 godine Nikola i ja sa 20 ljudi iz Ljubovije, naših školskih drugara, odemo kanjon reke Trešnjice, jednostavno da nađemo način kako da se družimo. Mi vidimo da postoji problem. Ljudi, postoji problem. Ljudi su otuđeni. I mi odemo, legnemo na jednu livadu, a Nikola uhvati onu slamku i kaže, ja sam sanjao, a mi šta si Nikola sanjao, bre, šta si sanjao? Kaže, sanjao sam da napravim pored Drine, vidite, kaže, ove vajate što Srbija ima, da ih prenesem sve pored Drine i da napravim eto selo. Kusturica nije bio blizu, man blizu nije, dajem vam reč. I ja vidim, rekao, Nikola, laže Bog te mazo, kako laže i maže. Majke mi, a ja kažem mojoj supruzi, rekao, sad ću ja da slažem bolje od Nikole. Ja imam bolje od njega da slažem. Kaže, šta? Rekao, a ja što sam sanjao? Sanjao sam da napravim regatu na Drini, da dovedem čamaca na Drinu, više nego Austro-Ugarska kada se napala. A oni kažu, ti nisi normalan, kažeš bolje od Nikole. Tako smo Nikola i ja dobro sanjali i ja vama kažem, volite svoju decu, volite svoje žene, dobro sanjajte, dobro će se vratiti. Ljubim vas. Ćao. Šta uradili smo? Promijenili smo način života. To je jedna predivna stvar. Novi način života. Drina dala, Drina reka prokletnica, Drina reka koja je bila svađa između svetova. Drina sada postaje sastavnica i Drina sada daje novi način života. Srbine, to si doživeo. Mi na jedan pravi način doprinesemo da nas pokoljenja pamte na taj način, da nismo Drinu ostavili u lošijem stanju nego što smo je zatekli. Hvala vama što ste vi došli da ispričate priču o Drini, o etnoselu, o ljudima koji se bave turizmom. Hvala vam. Sada se delimično otvara i leva obala. Ljudi su shvatili da od toga mogu da žive i polako počinju da uređuju. Ja se nadam da za 10 godina niko nikoga neće pitati ko si, nego kakav si čovjek i to će biti osnovno merilo svih nas. Ako u ovu omladinu ne shvati da moramo vratiti dostojanstvo Srbinu, poštujući sve druge nacije i njihovo to što jesu, mi ćemo izgubiti ovo što imamo, izgubit ćemo i ovaj mir na Drini, izgubit ćemo i turizam, izgubit ćemo sve. A tamo gde se turizam razvija, male su šanse da zvecka oružje. Mislim da smo kao Srbija, kao građani Srbije, mnogo doprineli da to ide napred. Imamo jednu predivnu izvornu muziku koja nas mora držati tradicije i onoga čega smo mi vredni. Sad može, a zašto ti je ćelje moje?
više legenda. Ne mogu da verujem koji su celo. Ovo je privilegija imati ovakvog čoveka na šansi. Privilegija. Profesor. Opa, pa kod vas trpezi nikad kraja. Ali je primerak. Šta da vam kažem, bez ovoga se kod nas u Ljubovi ne može. Ovo je znak pažnje, gostoprimstva, ljubaznosti, domaćinskog odnosa prema gostima koji dolaze. Mi ćemo, evo, vama za početak da probate da li ovo valja ili ne valja, dati jedan mali repić. Nema ovakvih puno, da ti kažem. To je primerak, a sve ostalo ćemo već u toku ručka isprobati, vidjeti. Mislim da je lepo pečeno. Kožica je onako kako treba da bude. Evo i tebi ćemo dati, ljubavi moja, odmah jedno parče. Vidi, ti si među najmlađim. Pa da vidimo, evo, da li je to dobro. Tomo, Blažo. Molim. Bravo. Eto vidiš da kad dete kaže da joj se sviđa, onda znajte da je to jako dobro. Nikola repić obećava. Evo vidi i vrat da li obećava. Možda i vrat obećava. Kod našeg naroda kaže i Bog sebi prvo stvori bradu. Jel tako? Da vidimo šta smo to dobili. Nije loše. Evo. Moje ženi blizu, molim te. Kolac nosim za Beograd da me seća na ove trenutke. Domaćini Vrhpolja, da uživamo u ovom ručku i vašoj slozi. Hvala. Puno hvala. Dragi domaćini Vrhpolja, na rastanku želim samo da vam poručim, onako simbolično, da idem Drinom, slutim dobro. A slutim dobro zbog vaše turističke ponude, gostoljublja i magije koju ova neverovatna reka pravi, čineći da vam se iznova vraćamo zadivljeni kolika i kakva blaga Srbija ima. Mi plovimo nazad za Beograd, a vama želim mirnu Drinu. Ostajte nam dobro do ponovnog susreta. Srećan put! Mirna plovidba! Mirna plovidba! Živeli!